Znaš koga nam treba kapljica? Ej, uzmi, rekla da će... Treba nam doslovno kapljica. A ti treba, ali te čekam napolju. Pa budi tu. A ti preš onako malo... Šta malo? Pa da se kaže to... Kako malo? Pečenija. Pravit ću ih na, ne na oko, nego na kajgan. E, pa to neka budu onako da ne budu živa. Da nam sam popila živu jaje, ali generalno ne volim uopšte. Čorba, li imaš još kakvog mesa? Ono, znači, ovako vadića gospođa, bacila svoj mesu koji smo sada da reka. Oći. Ajde, bacila je žena ko bacice meso, sve što smo jeli. Zato što se smrdelo, bilo na podu. Ja, od jučer se smrdelo. Na podu bilo. Bilo na kauču, Maja. Ono. Bilo samo ovako i bilo na, ja sam bila na stolicu. Ostavio na pod. Prenoćilo, smrdelo. Hvala, brate. Sve, mora baciti. A šta je to, kako je to meso? Mislim, ovo srođena na njenog, jel? Ovo, a? Di da stajem u pećnicu? Riri, inače, kako si? Reci mi, vojska, jel sluša? Slabo meni se čini zadnje vrijeme. Samo kapljica ulja, za kajga. Ne podelim još jednu crnu zagre, dođi. A ne. Za plačinke naš pigan, što ti je nije. Nije bi da, dobro, ovdje skoro i onako će staviti ovdje za plačinke. Dobro, prešla ću. Spin 0 bodova, ne?